I dobrodošli u još jednu autoanalizu, ja sam Nemanja. A ovo pored mene je Tesla. Ne Nikola, već automobilska kompanija koja nosi Nikolino prezime. I ova kompanija Tesla je trenutno najvrednija automobilska kompanija na svetu, čija vrednost se procenjuje na oko bilion dolara. Recimo druga je Toyota, čija se vrednost procenjuje na oko 300 milijardi dolara. Zanimljivo je da Toyota proizvede 10 puta više automobila godišnje nego Tesla, ali džabe, Tesline akcije su trenutno najvrednije. Da se vratimo ono što snimamo danas, kao što vidite, u pitanju je Model 3, mada ja kažem kao što vidite, ja kad vidim Teslu ne razlikujem modele, iskreno vidim samo da je Tesla, ali evo da vam kažem, znači u pitanju je Model 3 iz 2022. godine i ono što je zanimljivo za ovaj Model 3 jeste da kroz evo sad već par godina proizvodnje predstavlja najprodavaniji električni automobil na svijetu, prodao se u preko milion primjeraka, što je ozbiljna cifra za bilo koji automobil, za bilo koji model, a posebno kada je u pitanju električan automobil. I ono, danas pokazat ćemo mi malo tu ovu Teslu i sve pričat ćemo, ali će prioritet ovog testa biti da se vozimo posle i da prenesemo neka realna vlasnikova iskustva u posjedovanju Tesle. Pre nego što nastavimo sa Teslom, da vas obavestim da je u toku Valvolin mjesec mehaničara i da vas obradujem da će u to ime Delmax i Valvolin nekome od vas dodeliti 100 zaslonski fudbal i 2 originalna dresa Sevilje. Vrijednost poklona 600 evra, ali to nije sve. Prilikom prijave na objavi na mom Instagram nalogu vi upisujete podatke vašeg mehaničara i onda i vaš mehaničar dobija isto 100 zaslonski fudbal i 2 dresa Sevilje. Znači 600 plus 600 evra, srećni vi, srećan i vaš mehaničar. A ja ću vam lično donijeti i dodijeliti nagradu. Pravac na moj Instagram, imate link te objave u opisu klipa, detaljno pročitajte uputstvo za prijavu, srećno! Kao što sam rekao, ovo je Tesla Model 3 sa snagom od nekih 325 konjskih snaga i sa baterijom od 54 kWh. I fabrika kaže da ovaj automobil sa tom baterijom može da pređe nekih 420 km. Koliko je to u praksi i u realnosti, čućete posle u delu sa vožnjom. Inače, postoji jače verzije sa više konja i sa baterijom od 82 kWh, ako se ne varam. I takvi modeli, isto Tesla Model 3, imaju autonomiju od nekih 570 km, barem tako kaže fabrika. E sad, da kažem neki moj sud o ovom automobilu, neko moje mišljenje, moram da kažem da nikad nisam bio toliko fan Tesle. Vidim da dosta ljudi kupe Teslu samo zato što, ne zato što im treba takav automobil, nego zato što je to recimo trenutno in, zato što je cool, zato što je popularno, a opet postoji dakle dobar procenat ljudi kao što i sam vlasnik koji kupe automobil radi uštede na gorivu. Evo recimo on je došao sad iz Austrije, tamo preko Nemačke negdje gde je već išao, znači preko 1200 km i došao je bez problema dakle Teslom i uštedio je dosta na gorivu. I dakle ljudi isto koji žele da voze automobil koji ne zagađuje okolinu, životnu sredinu. I tačno je, ovaj automobil ni na koji način ovako kada ga vozite ne zagađuje životnu sredinu, barem što se tiče izduvnih gasova. Dakle, ali opet sad je to malo šira tema, šira priča. Ja uvijek pitam, ok, ovaj automobil ili bilo koji drugi električni automobil ne zagađuje životnu sredinu, ali eto pitam gde se i kako se proizvodi struja kojim se puni taj neki električni automobil, gde se eksploatiše litijum koji je potreban za baterije tog nekog električnog automobila. Ali kažem, to je neka sad šira priča, šira tema, nećemo sad o tome. Što se tiče samog izgleda, ajde to da kažem, ovaj automobil generalno lepo izgleda, znači nekako je masivan, zaobljen i mislim da će Tesla pravi nekako liniju automobila koja će biti aktuelna i zanimljiva i nakon 10-15 godina. Inače, sam automobil je dugačak 4,7 i širok 1,85, tako da uopšte to nije mali automobil. Ono što sam na što sam obratio pažnju jesu zazori. Vidim da je ovdje na ovom modelu sasvim to kako treba, skroz ok, jer su se ljudi ranije dosta žalili i bilo je, mislim to je bila činjenica da je Tesla zaista pravila loše te zazore. Ovaj automobil konkretno ima nekih izmjena, zatamnjena su dodatno stakla i recimo spušten je dodatno za nekih, koliko mi je rekao vlasnik, 4 cm ja mislim. I ovo su dakle na 18-icama zimskim je trenutno, a leti ga vozi na felnama i gumama 20 inča. To je to, ne znam šta još da kažem o samoj Tesli, šta mislite vi o samom izgledu. Eto, još uvijek je pojava, bar je onda u Srbiji kad se vidi, jao, evo je Tesla. Tako da, skroz je zanimljiva, ova boja je zanimljiva, perla bela, neka kao da je folija. Evo vidite kako čuka, aha, tu čuka. Pa dobro, moraju da je lakše, vjerojatno, jer su same baterije teške i da sama karosera je onda bude što lakše. Ajmo da vidimo unutra kakva je. Idemo sada unutra, nisam vam pokazao, vidite koliko ima kamera tu zapravo. Imamo tu,
neke snimaju, neke trebalo bi tu da ima, nema, ne znam da li ima, trebalo bi napred da ima, ima sigurno negde, sad ne znam gde. Dakle, neke snimaju ovako, neke radi parkiranja, neke zbog autopilota, tako da je cijel, ima čak i unutra kameru, snima unutrašnjost. A, brave su zanimljive, brave su zanimljive, opa, evo vidite, ovako, kao nekim onim super sportskim automobilima, to mi se sviđa. A da biste otvorili vrata, pritisnete dugme i otvarate vrata. U slučaju da nema struje, da nema dakle energije nikakve, imate ovdje jednu kvaku, aha, evo vidite, znači tu se povuče i otvaraju se vrata, ali to samo u slučaju da nema struje, inače ovdje dugme i otvaraju se vrata. Idemo unutra. I evo sam u kabini Tesle, vidjeli ste kako sam ušao, vidjeli ste kako se otvaraju samo vrata, evo ga to dugme, znači stisnete i otvaraju se vrata. Da nisam vam rekao, dakle, auto nema nikakav ključ, zapravo kako mi vlasnik objasnio, može da se ovaj, dokupi ključ, ali nije vam potreban, on pali auto, vozi auto tako što ima aplikaciju na telefonu i kad se približi auto, auto se otključava, uđete, nemate nikakvu dugme, start, stop, ništa, znači automatski auto, evo vidite, znači stisnete kočnicu i automatski, evo, ubacite u drive, ne znam šta, aha, moguće zato što telefon nije u autu, sad neće da pokrene auto, dobro, nema veze, ajmo to da isključimo, tako, ajmo tako neka bude. E sada, neki moj prvi utisak kad uđete unutra jeste da je jako čudno. Zašto je čudno? Zato što imate ovaj ovdje veliki display, da kažem, jedan veliki televizor, jedan veliki monitor i to je to. Znači od komandi to sve je apsolutno tu. Evo pokazat ću ovo malo kasnije od nekih drugih komandi. Znači imate ovdje dva tasera tu, ovdje za žmigavce, za brisače i za, tu je menjač. Evo tu je menjač kao što vidite. Ovdje su elektropodizači, dobro da nisu ovi podizači stakala na ovaj display, mada koliko vidim retrovizori, mislim da jesu, kako beše, da, evo ga, aha, tu se sklapaju retrovizori, kako se podešavaju, nemam pojma, evo, sad sam ih otklopio. Ajmo ovako, da vam kažem još neki utisak, moram da kažem da mi je na slikama i na snimcima delovao dosta, ovaj interijer dosta ružnije, nikad mi se nije sviđao, međutim, ovako sad uživo, moram da kažem da je poprilično svedeno, da je onako nekako elegantno. Jeste da je ovo veliki ovaj monitor ovdje, znate na što me posjeća, recimo kad odete kod nekog ili kad odete u neči onako ultra modern stan gdje je sve nekako pod konac, sve su neki fini, lepi materijali, nameštaj, pločice dole, podovi, sve i onda imate ogroman neki televizor na zidu i onako sve onako dele ovaj, moderno i zanimljivo, tako da verujem da je ovo za neke high tech manijake ultra zanimljivo. Ja daleko toga da sam znači ljubitelj da ovoliki displeja, imamo ovaj drveni trim koji vidite zanimljivo izgleda, malo kontrasti kao drvo i ovdje ono veliki displej, high tech sve, a imamo gore panoramu kao što vidite, volan je zanimljiv, trokraki, koža, ovdje imamo, znači ovdje se podešava muzika i ovdje kako mi objasnim vlasni za tempomat samo. Tu su podizači, tu imamo ovdje, vidite, ovaj, mogu, znači da se stavi, možda tu stavi neka flaša, nešto. Imamo dosta tih cup holdera, družača, imamo tu, ovdje imamo veliku pregradu, što je zanimljivo, ovdje imamo inače punjač, bežični punjač, aj stavit ćemo telefon, imamo da će da puni. Puni telefon, eto kao što vidite. Što imamo još nešto zanimljivo, recimo ovdje se uključuju, ovdje prekidač za sva četiri, eto, on nije preko displeja, nego tu. Ovi zaštitnici za sunce su mi zanimljivi, vidite kako je ovo skroz nekako kontra, drugačije. To je to, ajde sad idemo do ovog displeja da vidite šta sad sve tu ima, ali ukratko ćemo, bukvalno ćemo ukratko. Evo ovako da kažemo taj neki početni menu. Dobro radi, znači povezan je internet i kako mi je objasnio vlasnik, znači internet, a Tesla ima svoj internet svuda malte na Evropi, osim u Srbiji, kaže imaju u Crnoj Gori i u Hrvatskoj i svuda, kaže, ali u Srbiji nema i onda se on je pustio sad hotspot preko svog telefona i ovo imamo internet. Ovdje su sva moguća podešavanja, da ne prelazimo sad kroz sva podešavanja, mnogo bi to potrajalo, ali tu je sve, evo recimo ko ćete volan da podesite, pritisnete to i onda pomoć ovih dugmića ovdje. A vidite, znači mi
podešavamo volan napred nazad. Aha, ne može. Evo ga. Evo ga, sad ide kao unutra. Eto. Ajde, to ćemo da idemo nazad. Svakakva neka podešavanja i za svetla, i za retrovizore. Evo ga i autopilot. Ajde, pričat ćemo. Ovaj model nema onaj najnapredniji autopilot, ali isto može auto sam da prati putanju. Doduše, ne može da zabilozi, dakle, da neke prepreke nestaje na crveno. Svašta nešto drugo podešavanja. Ovo je, znači, kao neki najnapredniji kompjuter, bukvalno. Kontrol se sada, recimo, da ovde je klimatizacija, ne, tu je klimatizacija dvozonska, možete da podešavate, kao što vidite, čak imamo neke režime kad vam je kućni ljubimac unutra ili kad kampujete ili slično. A ono što je zanimljivo svakako jeste, ovde imamo svašta nešto, ali ajmo brzo malo da prođemo kroz to, recimo, pazite ovo, sad možete pritisnuti ovo i muzika se reprodukuje s polja se čuje, znači ono što ta muzika, ili pritisnete to i sad sve što ja pričam unutra čuje se s polja, ne znam da li čujete. Ludo, totalno. A ovdje imamo, šta biš ovo, aha, ajde isključim da me ne slušaju ljudi. Ovo je, da, ovo isto zanimljivo, ovo su prdeži da kažemo, i sad evo imamo, znači toliko je ludo. Evo, znači možete da namestite nekog, čak može i iz polja da bude, ne znam kako se, aha, evo ga, sa s polja auto, prdi da kažem. Mislim, gluposti, ajde, neću više, dosta. Ne znam šta je sad sve ovo, ovo je zimi da vam tako auto izgleda, i ne znam, a da, ovo ima recimo da, au, ne, nisam htjela to, dobro, ne znam šta sam uradio sad upravo, aha, malo sam sjekao ekran. E sad imamo i igrice. Evo, ja sam malo igricu, pustit ću vam da vidite, znači vozite, držite volan, razne neke igrice, držite volan, volanom upravljate i da kažem igrate samo igricu i dole pedalama kočite, doduše sama daje gas, ali vi kočite. Da, za sedišta vam nisam rekao, sedišta generalno lepo izgledaju, udobna su, koža, baš onako udobna, vidite materijali, ima tu dosta i finih materijala, ima i plastike, ali ima, vidite, na vratima alkantara i koža i ovaj drveni trim. Zanimljivo je, elegantno nekako svedeno, sedište ima i elektropodešavanja i lepo se sedi u njima. Evo me pozadi, šta vam kažem, opustit ću vam da vidite kako je kad ulazim, izlazim, to jest kad ulazim. Ima mesta generalno i za kolena, i za glavu, i svuda, nego je čudno što kad sednete, mnogo je pod na zadnjem sedištu, znači pozadi ovde mnogo je visok i nekako vam noge vam stoje mnogo visoko, da li dole zbog baterije ili čega, i ne znam da li bih uspeo duže negde da putujem i da mi noge budu u ovom položaju, ne znam, možda bi se navikao, ne znam, ali baš je čudno, odnosno napred, baš je čudno. Inače, u šuškanu imate ovde ventilacijne otvore, imate ovde ovaj naslon, gore, evo vidite kako je ova panorama, koja, eto, bez veze što ne može ništa da se uradi s njom, niti da se zatamni nešto dodatno, niti da se privuče nešto preko, nego, eto, tako je kako je. Znači, jedino da se neka folija dodatno stavi, nešto da vam ovako, ali osjeća se toplota od ozgoja, posebno danas, kad je ovako toplo. I to bi bilo to, idemo kakav je gepek i zadnji i prednji, pošto nema motor, tako da ima dva gepeka. Evo ga i gepek. Vidjeli ste kako sam otvorio. Šta vam kažem, znači po nekim specifikacijama napred i pozadi ima oko 650 litara, mada ovde pozadi ima baš dosta, ovde poverujem da ima jedno 550-570 litara, tako nešto mi dele. Imamo čak ispod dole, vidite, veliki prostor, veliki gepek, baš ozbiljno veliki gepek za automobil koji je dugo čak 4,7 metara, nema rezervni točak, ima set za reparaciju. Ne bih vam tu ništa nešto više pokazivo, evo zatvaramo, može tu, može tako da se zatvori. Ajmo napred da vidite. Ajmo napred. Evo ga i ovde. Gepek mali, prednji gepek, može tu nešto se spakuje, zašto da ne. Vidite, ovde je plastično čak. Znači nešto što eventualno i da se prospe ili šta već, pa nema veze. To je to. Ajde to da zatvorimo. Aha, vidite, ovdje se recimo sipa tečno za... I evo me, prvi put u životu za volanom Tesle, prvi put vozim Teslu. Kakav je neki prvi utisak? Prvi utisak jeste da je skroz neka druga dimenzija. Ne znam kako da vam objasnim, kako da vam pogovorim i da vam opišem. Ono što je prvo primetno jeste da nema
vibracija, nema vibracija motora, nema zvukova iz motora, čujete samo neko određeno huktanje, uglavnom se tu gume čuju. I ono što je isto prvi utisak, takav je menjač da zbog skupljenja, dakle, energije i svega, vi čim pustite gaz, automobil koči, kao da ste stisnuli kočnicu, malte ne. Znači, treba, još se nisam navikao, ja vozim u sveće neko vreme, još se nisam navikao na to. Evo, ubrzaću, ubrzam i pustim pustim gaz i auto baš onako osjetno koči. Što se tiče samog, da kažemo, motora ispod haube, to je, dakle, elektromotor snage 325 konjskih snaga, baterija je 54 kWh. I ono što je zanimljivo, auto, dakle, ima 420 Nm obrtnog momenta i taj obratni moment je dostupan već na 320 obrtaja, dakle, instant, odmah, čim, evo, date gaz, opa, znači, odmah, nema čekanja, nema ništa, odmah ubrzavate, što je jako dobro, posebno za preticanja. Fabrika kaže 5,6 sekundi do stotke i maksimalnih neki 225 km na čas. Kako je generalno u vožnji, evo sad sam ovdje u krivini, ono što je zanimljivo, znači baterije su dole na podu, nisko su i auto strašno dobro leži. Što se tiče same udobnosti, ja baš pričam sada sa vlasnikom, meni je auto udoban, on je na ovim 18-icama, na zimskim gumama, udoban je auto, lepo on apsorbuje i neravnine i neke blaže rupe, sad vlasnik kaže da, ne, sad on je menio opruge, auto je niži, koliko beše, 4 cm? Da. Oko 4 cm, da, i ovaj, kad je bio na fabričkim oprugama, bio je još udobniji, tako da za udobnost jedan veliki, dakle, plus. Ono što isto utisak jeste da šta god nešto hoćete ovdje da podesite, dosta vam skreće pogled s puta, znači šta god nešto, da li navigaciju, da li klimatizaciju, da li neka druga funkcija, retrovizore, šta god morate da skrećete pogled s puta, ali eto, opet, to nije dobro svakako, nije dobro, ali eto, barem Tesla ima dosta tih sistema koji mogu da preduprede, dakle, neku nezgodu, neki sudar, nešto, sama, dakle, koči, sama, ovaj, prepoznaje znakove, drži vas u traci, doduše ovaj model nema opciju najnaprednijeg autopilota, to je doplata, ali ima svakako autopilot kojom možete da zadate rutu i koji će krenuti, ići tom rutom, sam će auto voziti, ali doduše ovaj neće znati da zaobiđe prepreke ako naiđe, recimo, na neko sporo vozilo, ili također neće ovaj kočiti na semaforu. Obavestit će vas da ste se približili semaforu, ali neće kočiti. Ono što vas sada vjerojatno sve zanima, jeste samo da pređemo pružni prelaz. Eto, vidite, lepo to Tesla apsorbuje. Zanima vas vjerojatno kolika je autonomija, koliko auto može da pređe, koliko troši pod navodnicima. Znači, fabrika kaže za ovaj model da mu je autonomija nekih 420 km sa ovom baterijom od 54 kWh. Pričam sa vlasnikom, evo, on je danas je došao iz Austrije i kaže, recimo, kad se vozi na autoputu nekih 130-140, spusti se autonomija na nekih, dakle, 340 km. Postoje jače baterije sa 82 kWh i on ima autonomiju, barem fabrika kaže, 570 km. E sada, ako vozite auto samo po gradu, kaže vlasnik, dakle, da je moguće ostvariti tih nekih 420 km koliko fabrika deklariše. Što se tiče potrošnje, u smislu, ne, što sam treba da kažem, da, potrošnje u smislu koliko košta da se napuni. Recimo, evo, pričam isto sa tu sa vlasnikom, kaže da je najbolje puniti, najbrže puniti na Teslinim Supercharger punjačima. Tamo, recimo, da napunite do nekih 80%, treba vam nekih, koliko biše, 20 minuta, 25, tako nešto, 20 minuta. E sad, ono što je zanimljivo, u Austriji, u Nemačkoj i nekim drugim državama, to punjenje se plaća nekih 17 evra. U Mađarskoj i kod nas se, recimo, još ne plaća, on je punio danas na Ikeinom punjaču i tamo je zanimljivo, nisam znao, tamo je, dakle, Teslin Supercharger punjač i tamo se, znači, besplatno napunite do nekih, eto, to je koliko hoćete, ali je besplatno. Da, zaboravim da kažem, dakle, da biste napunili na kućnom punjaču ovu Teslu, traje nekih, do 100% traje nekih 7-8 sati, recimo u Srbiji da biste napunili celu, treba vam nekih 600 dinara, to je nekih 5 evra, eto, 5 evra da biste prešli, znači, ajde da kažemo 400 km ako vozite po gradu ili malo manje ako vozite. Mislim, može i na autoputu, ono vjerojatno ako se vozi sporije. Vratno, na 100 km, da. Na 100, da, onda je veći range. Inače, ova Tesla košta, ovo je, dakle, Tesla Model 3 standard, košta trenutno 50 neko hiljada, vrlo tako? 52. 52 hiljade.
što, eto, zanimljivo, da kažem, evo sad nešto da sumiram, ljudi, pričam sa vlasnikom i on je bio, evo sad da kaže da nije bio uopšte za Teslu, znači da je hteo nešto drugo, da skroz dok nije seo, dok nije probao. Ja moram da kažem da sam, odavno nisam promenio mišljenje o nekom automobilu pre i posle snimanja. Rekao sam već ranije u ovom testu, čuli ste verovatno da nisam toliko ljubitelj Tesle i da eto, javno nisam ljubitelj to, ali sada posle ovoga nekako je, uživo je drugačije skroz. Tako da, kome treba, ko hoće da uštedi na gorivo, ko hoće, dakle, da, kako bih rekao, da ne zagađuje životnu okolinu, Tesla svakako, evo, barem ja sad imate moju preporuku, jer nekako je kao cjelina jako, jako ozbiljan automobil. I ono što je bitno, sad mi je vlasnik rekao, znači, kao oni su kupili, dakle, novo auto, imate garanciju na baterije 10 godina, znači 10 godina je garancija da baterija neće pasti ispod 80%, recimo novi display veliki je garancija da će raditi odlično, je garancija 7 godina, tako da. Kažem opet sad ono što sam spomenuo ranije u testu, sad je druga priča tu, kako se proizvodi struja kojim se puni Tesla ili bilo koji drugi električni automobil, kako se, gde se vadi, gde se eksploatiše litijum i sad je nekako to sve neka široka tema, ali auto kao auto, moram da kažem da mi se svidao nakon Tesla. Bio sam se pripremio malo da ga kritikujem i da kažem, ma kakva Tesla, kako je, ali i materijali, i spolja, sve kako je određeno, sasvim nekorektno, nego više nego korektno i jako, jako dobro. Posebno za taj novac, pošto sad toliko skočile cene, da vi sad za 50.000 morate da platite ono, neku BMW 3-ku u nekoj srednjoj opremi ili neku C klasu, znači tako da sam odužio previše, jesam. To je to, ljudi, like video ako vam se svidjelo, subscribe na kanal i zapratite autoanalizu na Instagramu, pa se vidimo mi sad još malo da se vozimo Teslom. Pozdrav, ćao!